većina ljudi smatra da je to, kad ti imaš pare, da je to vrhunac uspeha u životu. Međutim, svako ko poznaje ljude koji imaju jako puno para, može vrlo jasno da vidi da, evo recimo, ja imam jednog prijatelja koji ima jako uspešnu firmu u Americi. Dobar dan, poštovani gledalci, puno vam hvala što pratite i gledate podcast. Danas imam veliku čast da evo po drugi ili treći put ugustim Voju. Vojo, puno ti hvala što se odazvao da gostuješ u podcastu, pre svega. Hvala puno na pozivu, čast mi je biti gost kod tebe. Reci mi, dosta sam onako gledao u skorije vreme te neke tipsere, kocku i tako dalje, i sad jedan od tvoja publika su u nekim delom mlađi ljudi. Reci mi, koliko je ta kocka opasna po njih i da li je opasna i da li ljudi mogu da zarade preko tih tipserskih grupa, preko, ajde da kažeš, nerade i tako dalje. Koliko je to realna priča? Pa, po meni najveći poraz što ljudi to plaćaju i stvarno veruju da će im neko dati, stvarno neko da ima dojavu. Znači, prate te neke grupe gdje nema ni slike, ni čovjeka iza toga i oni stvarno, oni su ubeđeni da taj čovjek ima neku dojavu. E sad, ja verujem da je sport, naravno, kao i sve, da su pare u opticaju, da se nešto namešta i da ima i nekih nameštenih utakmica i vidjeli smo 100 puta da sudije, znači, neku čistu stvar glasaju za penal, za faul, za ozono ili da ignorišu. Vidjeli smo sad i Barsa je pod istragom, znači njih jure sad za 10 godina suđenja, da su potplaćivali sudije, našli su im i račune, da su primali pare i slično. Ali znači, to mi je fascinantno da neko je stvarno ubeđen, neko duboko veruje da taj koji ima neki tip za utakmicu će pre prodati tu vest za 300 dinara nego uplatiti 5.000 ili 50 ili 300.000 i bukvalno s tom jednom dojavom rešiti sebi, obezbediti život bukvalno. Ne, to i meni je bilo fascinantno. Da. E pa, oni to kupuju kovi kursevi. Znači, ti vidiš čoveka na Facebooku, on se reklamira kako zarađuje 1.000.000 evra od nekog biznisa i odjednom on prodaje kurs. Pa brate, ja da zarađujem prvi 5.000.000 evra od YouTube-a, ja bi napravio besplatno to sve, stavio na YouTube. Evo, znači, ako ja zarađujem 5.000.000, 100 ljudi da dođe, ja ću opet zarađivati 200.000, ne zarađivati, ali to je meni više para nego što mogu da potrošim. I što bi ja to naplaćivo? Mislim, znači, da taj stvarno zarađuje toliko i da ima toliko para, on ne bi prodavao taj kurs, nego bi ga dao džabe, jel tako, logično. Tako i ovi, da oni imaju dojave, oni bi se kladili na te svoje dojave, ne bi naplaćivali i gomila poznatih ljudi što znam da rade te dojave i slično, se useravaju od para, ne od klađenja, nego se useravaju od para upravo od tih dojava što prodaju. I to su najpopularnije grupe, imaju sa Facebook stranice, imaju YouTube kanali, mislim svaka čast kad su ljudi ovce, šišajte ih, brate, znači sve im pare uzmite. Bukvalno nek prodaju kuću i nek daju na tipsove na Facebooku stranici koja će bukvalno biti obrisana za 2 mjeseca, sve dajte. To ti isto ono, zašto su kladionice recimo pune i kockarnice, ne znam. Pogotovo, ajde u gradu, pošto ih ima previše, ne vidi se tolika masa, ali recimo kad odeš negde na selo i ono ima, ne znam, jedna kockarnica, tamo ima više auta nego ispred opštine. Tamo ima više auta nego ispred škole. Znači, tu nema da se parkira čovek ispred kladionice. Tu ne možda priđeš. I što sad oni sede tu? Jer misli da će da dobiju nešto. Pa jeste, dobit će jedan u mjesec dana, u tri, u pet. Dobit će možda njih trojica. Što odu tamo, ovi ostali će ga svi poduvati. I kako ti sad to objasniš? A reci mi, koliko su brza kola tu bitni, taj lifestyle da se proda ta priča prosječnom Balkancu? Jel? Mi vidimo da oni ne pokazuju tu rezultate, nego pokazuju brza kola, taj lifestyle. Koliko se mladi na to lože, realno? Pa ako si majmun, bitno ti je. Znači, ako si kretenčina, ono, ako misliš da će ti, ne znam, uz brz auto, život, ono, odjednom postati med i mleko, super je. Pogotovo što 90% tih ljudi koji to rade rentaju neka kola. Mislim, ti danas možda rentaš bilo koji auto, što god hoćeš. Evo, videli smo, možda se renta čak i u Beogradu i Lamborghini i Porsche, BMW, kakav god hoćeš, bukvalno cene su nikakve. Ono, ti za 400-500 evra, što su realno za taj stvarno neki, za ljude koji imaju para, to su smiješne pare. Za tebe koji to zradiš ceo mjesec, to nema ni smiješne pare. Ali neko ko proda taj kurs za, ne znam, 10 evra i uplati mu njih 1.000, znači on od mjesec dana možda izmene i taj kola da se sprda, da snimi, ne znam, 15 klipova, tebi proda priču i još mu ostane 4 tvoje plate, brate, da potroši večeras u izlasku, boli ga uo. Tako da tu uopšte nisu neke pare da ti iznajmiš ta kola, da odeš negde da je skupo, da jedeš, ne znam, biftek ili steak od 30-40 evra, to isto nisu nikakve pare. I onda ti to sediš kući i visio si u kladionici pre toga 3 mjeseca i kao, e, ovaj će da me spase, ovaj će da me izvadi. Šta god je lako, šta god ne moraš ništa da radiš, šta god ne moraš ništa se pomučiš ti da nešto naučiš, naš čovjek je prvi u redu za to. Od jezde i da fine, do pre toga partija, bukalo, stranki,
sad smo za kralja, sad smo za komunizam, sad smo za ovog, sad smo za ovog. Mi smo uvek za nekog ko će da nam da nešto, neko nešto džabe i bez truda. E, taj je nama najveći car. I onda što da ne, brate, ti sediš kući, vidiš neko vozi brza kola, hoću i ja, šta treba da uradim. Samo da uplatim 10 evra, evo ti 20, brate moj, evo ti, častim. I to je to. Ali koliko je to ljudima generalno etički, da li bi ti na primjer to mogao da radiš, da li bi neki, koji ti mora da budeš bukvalno personality, ti pričam se da bi to mogao tako da prodaješ ljudima? Ti možeš da napraviš kurs recimo danas za bilo šta i da uz, ako imaš malo mozga, možda zaradiš na njemu. Jer je ulaganje u to da ti napraviš kurs mizerija, posle toga ti samo treba novac koji se obrće, znači ulažeš u reklamu, i ukoliko si sve dobro odradio, novac će ti se vraćati. I bukvalno odvajaš jedan deo tog novca u daju reklamu i tako bukvalno vrtiš, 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 dok ne ispucaš tu neku masu koja bi kupila taj kurs i onda promeniš kurs, sad se napriš za nešto drugo. I onda vrtiš ponovo na neku drugu masu i tako bukvalno prevrćeš i šupljeg u prazno. Ja da sam teo, ja bi iskreno mogao da napravim tri kursa, znači sad iz keca bez ikakve pripreme. Znači ja sam ti diplomirani grafički inženjer, mogu sam napraviti kurs za dizajn bilo kakav. Znači Photoshop, InDesign, čak možda i Dreamweaver, neko programiranje sajtova, WordPress, to kod nas, ja nisam vidio da je neko uradio. Mogu da napravim kurs odličan za YouTube, ljudi jedva čekaju da budu YouTuberi, znači da sedu, da snime jedan klip mesečno i da zrađuju lovu. Pogotovo za strano tržište, tu mogu jako lako da se obrnu i brzo i velike pare, jer tebi jedan uspešan klip može donese više hiljada evra na stranom tržištu. Mogu sam da napravim recimo kurs za IT, ovo što radim ja u firmi, znači kako držam sisteme, kako držam računare. Dosta firmi ima, ne zna da instalira program, ne zna kako da, ode, da legalizuje neki softver. Imaju piratske verzije softvera, upadne im poreska, em ih zabrani na mjesec 2-3, ja moraju da plate drakonske kazne. A većina njih ne zna ni kako to kupi, ni šta je legalno, ni šta nije, njima je to možda neko nekad prodao, ni to nemaju račun, niti imaju neki dokaz u kupovini, ni ništa i kako ti sada dokažeš. Tako da sve što čovjek zna da radi, to možda proda nekom ko ne zna. A 90% ljudi koji sede i tako scrolluju socijalne mreže po ceo dan, društvene mreže i ne znaju ništa da rade, njima svašta možda prodaš, jer ako imaš i malo znanja, makar to tvoje znanje bilo osnovno i nikakvo, ti možeš naučiti nešto o tome nekoga koji ima nula znanja. Tako da bukvalno ako ja napravim sad kurs u YouTube-u i makar ja bio najgori YouTuber na Balkanu, ja sam opet bolji YouTuber od tebe koji nikad nisi snimio ni jedan video, niti ga objavio, niti imaš YouTube nalog. Znači ja sve što tebi ispričam će za tebe biti otkrovenje, wow, ala ovaj zna. Znači kad si na nuli i onaj ko je na jedinici će za tebe biti ekspert i onaj ko je na deseci. Ti tek kad dođeš tamo na sedmi, osmi level nečega u nekom poslu, ti možda razumeš ko je na prvom, a ko je na desetom levelu. Znači možeš jasno da shvatiš ko je iznad tebe, a ko je ispod. A neko ko je na nuli ne može da provali. I onda je to jako prodavati lako debilima i budalama. Mislim debilima, budalama. Ajde recimo svakako kupi neki kurs i stvarno nauči nešto, pa isplati se, nisu to sad neke ni velike cifre. Ali neko ko kupi takav kurs ne zna ništa ni o čemu i misli da će preko noći sad odjednom krenuti zarađuje milione evra, pa znaš to da se stvarno tako zarađuju milioni evra na tome, taj što ti to prodao, on bi već zaradio i ne bi se bakio sa kursem. Tako da. Znači, pogotovo što je selling point ili ti fora žvaka kod tih kurseva, ti ćeš sa mnom imati chat, ja ću odgovarati na tvoja pitanja, ti ćeš uvijek moći da mi pošalješ poruku. Znači, ako taj ima vremena da tebi odgovara na chat, na poruke, da si s njim u komunikaciji, da ti drži neko predavanje i nešto, gde su njemu pare? Pa ja bi pre trošio pare, brate, od tog posla i trošio te milione što zaradio, nego sedeo s nekom na chatu i objašnjavao njemu kako radi neku blesavu stvar ili nešto glupavo do bola što ono debil zna ko je u tome. I da evo, da li bi ti sad sedeo na chatu sa nekim kretenima i tamo im objašnjavao nešto odradio ili bi išli trošio pare? Ali pazi, Vojo, na primjer, evo šta bi ja možda uradio. Da li sam primjer nekim drugim budalama da odgovori na poruke tim budalama dok ti trošite pare? Da, tačno. Meni je jedan popularni naš influencer ponudio da budem član njegove fitness grupe, kao da mi da premium 7 dana, gdje ja imam chat sa njim i gdje će on meni kao da da plan ishrane, program, trening, bla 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 sve. Dobro. I ja rekao, ajde, ovo bi realno može biti ekstra klip video naš, ono. Mislim, stvarno je popularan je čovjek, aplikacija je urađena ekstra. A znam na koga misliš, je... Redu, znam, da. Nebitno, da, ali razumijem, pojente je bitno, da. Ali znači, ja sam to skinuo, instalirao i stvarno, mislim, program je okej. Okay, fora je treniranje kod kuće, naš, ne treba ti skupa ova tremane, treba samo tegove da imaš ono bučice,
i ono sve možeš sa stolicom manje više da izvedeš i to ti je to. Radiš sklekove, radiš trbušnjake, vežbaš bučice, ono, dižeš, bitno samo da imaš različite težine da možeš i sa jednom i sa dve ruke da cepaš i to ti je to. Uglavnom, sve ono što realno za dan možeš sebi skinuti sa interneta, naći i napraviti sebi program, ali eto, on ti je to uprostio i da kažemo da ima nekog iskustva jer je već neke ljude trenirao. I plan ishrane. Znači sve ono isto što možda izguglaš za 15 minuta. Šta jesti u treningu, šta je dobro, šta nije dobro, cepaj piletinu, cepaj povrće, cepaj pečurke, cepaj badem. Znači sve ono što bi proglupo, ali ponovo ti to dobiješ onako kao jedan lep, fin plan ishrane za svaki dan imaš i da ti ne možeš da se mučiš, sve ti je urađeno. Gde sam ja krenuo to da vežbam i bukvalno sam, pa sad slagaću te drugi ili treći dan skonto, da osoba sa kojom pričam nema pojma u čemu se tu uopšte radi, ni šta ja radim tu, gde sam ja skapirao da taj lik sa kojim sam ja pričao, koji mi je kao pozvao na tu aplikaciju, da nema veze sa njom. Znači on je negde leži, uživa, troši pare, gazda. A vrate, tamo sedi neki klinac i on tipka na tom četu, ali stoji slika od tog jeli vlasnika i on ti se non stop predstavlja kao da je on. I sad, fora je što ja stvarno poznajem uživo tog čoveka, pa mogu da prepoznam da li on piše ili ne piše i to, ali sam skapirao, znači da je isto i tih 50% aplikacija i tih suportova, baš kao što si rekao, u stvari prodavanje magle gde sedi neki klinac student za 50 evra ono, mesečno, to mu je neki side hustle, ono kad nije u školi odgovara na poruke, ima tamo pored onu tabelu, spisak, kad te pitaju to, reci ovo, kad te pitaju to, kaži ovo, i on radi ovako copy paste na tim tabelama i to je to. To sam ja isto, da, isto sam primetio, zato sam ti dao taj odgovor, jer znam otprilike kako to ide. Reci mi, da li je to možda neko zlatno dobu u kome bukvalno se prodaju lopate, a ne prodaju, bukvalno ljudi koji žele da kupuju zlato kupuju lopate i ti koji prodaju lopate zarađuju zapravo najviše para? Pa mislim, to ti je, ajde kako sam to da ti kažem, prodaja je u stvari prevara. Ako ti nisi proizvođač nečega, ti si svakog čoveka kome to prodaš, taj proizvod koji imaš, prevario. Zašto? Znači, onaj ko je nešto proizveo, on je to stvorio iz ničega i uložio novac u sirovine. I on tačno zna, uložio sam toliko, ovo vredi toliko sada. I on to proda tebi. Za tu cenu koliko to vredi. Ti, prvom sledećem koje to prodaš, ako si ti jeli prodavac ili preprodavac, ti dižeš cenu, ugrađuješ se u svoj deo i taj proizvod prodaješ skuplje. Jer je neminovno, ti ne možeš da opstaneš ako taj proizvod ne prodaješ skuplje. Ali pazi, Vojo, taj koji to proizvede, on isto mora da jasno? Udari sebi maržu, on isto mora da ima profit naravno, na to. Tako da naravno, on isto, svaki rad košta. Tačno, ali on isto to i ceni, uračuna radnik i uračuna svoj deo. Ali on je svoj rad urožio i platio. Tačno, ti nisi. A ne, i ti jesi, ili ti to izreklamiraš taj proizvod, ti mu daš drugu vrednost. Znači da reklamiraš, čekaj, znači koliko ljudi imam, neke prodavnice, prodezam, ali pazi, koliko postoji ovih... Jeste, ali pazi, oni to prodavnice moraju da iznajme prostor, moraju da nabave robu. Ima i tu puno posla. Naravno, ja ne kožem da je to sad... Ta radnja koja kupi robu, ona uloži u to da ima lagir i ti iz tog lagira onda biraš, oblačiš. Oni ti tu uštede mnogo vremena, jer ti kad bi sam tu uzimo direktno od dobavljača, morao bi na više da kupiš. Tačno, ali to je sve, može se nazvati dropshipping. Jer bukvalno ti uzimaš nešto za jeftinije i prodaješ za skuplje. I svaki prodavac, preprodavac koji to radi, koji prodaje, čak i ako prodaje po istoj ceni po kojoj je nabavio, on tu ima maržu koju se ugrađuje. Recimo danas stolar i majstor i on ti dođe i kaže materijal ti košta 1300 evra, ne znam, da ti napravi nešto od nameštaja, a evo za ruke ću ti uzeti, kaže, samo 200 ili 300. I ti ono ponadaš se, baš je dobar čovjek, kakva legenda, a on se dogovorio tamo gde kupuje drvo, da ako kupi drvo kod njih, ovi će mu dati, ne znam, 20-30% manju cenu, pa će on dobiti 200-300 evra tačno, i što kupi tamo drvo ili slično. To tako ide, to je velika istina, ali pazi sad, gledaj Vojo, na primjer za neke digitalne proizvode ti bi onda rekao to je pošteno, ako je Windows košta toliko i toliko, to je pošteno, po tebi. Ne, ja kažem da ništa nije pošteno, aha, i da svako naplaćuje svoj rad i da se ugrađuje. Pa tako i ovi što prave kurseve, mislim, nisu to neke sad ne znam kakve cifre i novci, većina tih kursova, nažalost, nema nikakvu dubinu i nikakvu vrednost. To moram da kažem, pogotovo ovde kod nas na Balkanu. Znači, bukvalno, našao sam kurs od lika koji ga je dugo prodavao, ja mislim jedno pola godine, koji sam bukvalno od A do Š pronašao u nekom besplatnom e-booku koji je kružio internetom. Znači, dečko je uzeo e-book, preveo ga, to je jedini rad koji je uradio i od toga je prodao kurs. To je velika istina, ljudi nažalost koji nemaju znanje u toj temi, to si mnogo lepo rekao na početku, oni misle da to ogromno znanje, tako jer je, ne znaju ništa o datoj temi. To je velika istina što si rekao, iskreno, baš onako. I sad, da li je to prevara, da li nije, mislim, sreće, ajde, pa ti kursevi nisu toliko skupi i nisam video da neki stvarno dugo traje.
osim ima parni, onoga, da. Osim onoga što radi Istok Pavlović, znači onaj Masterbox, to vidim da ljudi stvarno hvale i to nije ono kao kupiš, ne znam, jedan kurs, pa si odmah car u toj oblasti, nego imaš milion stvari, to ajde sad da ga ne reklamiram, ali to je jedino po meni ovde na Balkanu što stvarno ima neku vrednost i zapravo je nešto što ima smisla i znači on to nije sam sedeo kući preveo e-book, nego je stvarno zvao ljude iz tih oblasti koji stvarno dele znanje i prave te. Eto. A ovo ostalo sve što sam video manje više, čak neki popularni ljudi kod nas su doživeli baš onako veliki blam i ljudi su ih puno prozivali po internetu, skačeli su klipove kako su stvariti njihovi kursevi teška prevara i slično i kako u stvari ništa nisu mogli da zarade, a pratili su ono što se kaže sve od koraka do koraka. Tačno, imao sam, čuo sam dosta ja o tome. Mm-hmm. Spomenuli smo taj plan ishrane i tog klinca koji odgovara. Reci mi sad koliko će ChatGPT generalno da zameni možda te klince koji odgovaraju, koliko će zameni radnu snagu i da li ljudi bukvalno mogu da postanu nebitni u ovom svetu zbog ajde AI tehnologije? Hoće i te kako, ja mislim da naš ono support kad odeš na onim sajtovima i to, pa sad imaš neko pitanje šta reš tamo chatbotu, mislim to su već odgovarali botovi, nisu odgovarali ljudi u 90% situacija, na nekim baš stručnim temama i sajtovima gde ti nešto plaćaš i dobijaš neku uslugu, recimo bankovni računi, sajtovi gde nešto kupuješ, prodaješ, da je ono obrtni neki veliki novca, tu stvarno stvarni ljudi rade, ali ono da ti dobiješ odgovor i da dobiješ stručnu pomoć trebaju ti dani. Mislim da će sada i na takvim i na svim drugim sajtovima AI ili veštačka inteligencija preuzeti 90% tih sajtova, dok će tek tamo drugi, treći, četvrti, peti nivo biti ljudi kad ono već je ono pitanje izuzetno specifično i teško i komplikovano da ono bot jednostavno nije se susreo nikad s takvom situacijom ili ne može to da reši. A tako će isto biti i većina tih kurseva, gluposti i to, mislim ti danas možda kupiš onu licencu za ChatGPT da je inkomponuješ u neku aplikaciju i da se bukvalno četuješ sa veštačkom inteligencijom, a toga nisi ni svestan. Koliko će to generalno biti problem, da stano smo slušali u nekim ono future filmovima da ljudi više nikad neće da rade, da će bukvalno dobijati ono dohodak za, da sede kući. Mm-hmm. Koliko se približavamo, da li je to zapravo realno? Ma kakvi, ovo je svet robova i ljudi moraju da rade i jednostavno će ti dosadni poslovi nestati, a sve više će se ponovo početi ceniti možda neki stari poslov. Recimo ja vidim kod nas je sad velika jagma za majstorima, za zanatlijama, za ljudima koji stvarno nešto stvaraju svojim rukama, automehaničarima, evo znači ljudi se otimaju sada kad izmenjanje guma ti, lakše ti je da odeš da daš 1000 dinara pa da ti zamene ono dignuti auto na dizalicu, samo ti zamene sve 4 gume, nego da ti se njakaš da 2 sata menjaš gume, plus koji ima neki veći auto, taj točak možda bude 25-30 kila, nije to ni malo lak posao, pogotovo za nekog starijeg ili nekog mlađeg, možda neiskusnijeg, ako odeš lepo daš 1000 i po dinara, a ti imaš red otprilike od 4 do 5 dana moraš ranije da se najaviš samo ako ćeš da zameniš gume. Znači toliki otprilike red, evo, u Novom Sadu. Znači moraš da rezervišeš mesto da odeš na termin taj i ako slučajno zakasniš, neko je već uleteo u tvoj termin, već je primio trojicu. Tako da, znači, ja mislim da će sve više biti, pogotovo kod nas, potreba za tako tim majstorima, zanatlijama, i mislim da će biti sve više potreba za poljoprivredom, jer koliko vidimo, hrana nenormalno skače, cene lete u nebo i dalje, znači mi kao sve pričamo, ja, sve je poskupelo, nije sve poskupelo, sve i dalje poskupljuje. Evo recimo ja sam taj ko u našem domu svako jutro ide u nabavku, znači ono kupujem neke osnovne namirnice, jaja, hleb, ulje, meso, brašno, šećer, jogurt. Recimo mi baš pijemo puno jogurta i to je onako neki proizvod koji stvarno najlakše mogu da opišem koliko je poskupeo. Kupovali smo ga litar i po za 110 dinara, sad je 250 dinara. Otkad je krenuo ovaj rat, do sad je 4 puta poskupljivao. Prvo na 160-70, pa na 190, pa na 210 i sad je 250. Litar i po jogurta ili ti kila i po, ajde, oni to sad u kilama izražavaju, jogurt specifično. Znači to je poskupilo 3 puta od je krenulo sve ovo. Da ne spominjem druge neke cene, ja i da kažem mi u Srbiji kao imamo tu sreću što su i dalje neke cene zamrznute, recimo ulje. Ulje čim odmrznu mi će da će skoči 50 dinara. Meso isto, brašno isto, šećer. Videli smo kakva je bila ludnica ono pred kraj Covida kad je ono bila nestašica šećera. Nisi mogao da nađeš kilogram za 120-130 dinara. Bukvalno nisi mogao da nađeš, a ne još da hoćeš da kupiš. Sad je to malo kao bolje, ali ja mislim da će hrana nenormalno skakati. I mislim da će ljudi koji se bave poljoprivredom morati ići sve na veće i veće, jer je ono što radiš na malo je neisplativo. Naš ono pre su postale porodice koje živjela na selu, pa je svaka od njih imala jednu kravu, imali su ne znam dve svinje, ono čisto za svoje potrebe. Znači uvijek imaju mleko, uvijek imaju tele od rane do ne znam koliko kilograma i onda se tele prodaje, tu se uzme, boga mi, 600, 700, 800, 1000, 1000 evra, zavisi kako to ide, stvarno nisam nikad imao.
Međutim, ti danas nije ti isplativo da imaš jednu kravu, nije ti isplativo da imaš dve svinje. Jednostavno, hrana i sve što radiš oko nje te košta daleko više nego kad ti tu svinju zakolješ i napraviš meso. Tako da, znači, možda imaš pet krava sada da ti bude, da kažeš da budeš na nuli, ili da imaš 15 svinja ili tako nešto. Tako da ja mislim da će sve više veće biti potreba pod broj 1 za hranom, pod broj 2 za ovim uslugama, sitni mehaničari, majstori, moleri, tapetari, vodoinstalateri i slično, pogotovo što sad i tehnika ide u tom smeru da sve su kompleksnije stvari, sve su gore i teže za održavanje i sve nekako umjesto da nam olakša da bude dostavnije, sve nekako komplikovanije i gore. Evo recimo automobili, ti sad pojavila se ta elektronika i u to, ja znam kad je bio Jugo, moj otac bukvalno nema stvari koje nije mogao da popravi na auto. E, to ti je otišlo to, samo zameni taj deo, ti tu imaš pet žica nekih, ako nije motor, otkopčaš, zameniš, prespojiš, ćao. Tebi, njemu sad pokvario se auto, on dve nedelje ide kod majstora, ne može da niko nađe šta mu je. Znači, nakači onu diagnostiku, diagnostika ne pokazuje ništa. Auto štuca, samo uvati jednom i nema pojma šta mu je. Bio kod šest majstora, mu da mu nađe. Tako da, pitanje je veliko šta će desiti tamo za 10 godina kad ovi što su sad majstori iskusni i to završe posao, a ne ostave nikog da im bude šegrt, svi ovi što pobegnu u Nemačku i tamo da rade za 3-4 hiljada evra, ko će raditi, ko će popravljati kola, ko će molerisati, ko će biti stolari i slično. Spomenuo si da je generalno ovo društvo napravljeno da bukvalno bude robovsko. Reci mi kako si to mislio, na koji način, nisam najbolje onako razumeo. Pa mislim, ljudi su robovi. Kako ti možda preživiš sad ako ne radiš kod nekog za platu? Pa da ti budeš taj koji plaća ljudi da radi za platu. Da napraviš neku vrednost. Pa da napraviš neku vrednost. Naprimjer, prodaješ neki proizvod, dropshipuješ ljudima. Kako ćeš ga napraviti? Moraš da imaš pare ako hoćeš da praviš nešto. Ne, znači, možeš da dropshipuješ. Možeš da dropshipuješ. I za dropshipovanje ti realno pod broj 1 treba znanje, pod broj 2 trebaju ti pare da ti to pokreneš, samo što ti znači tako kao sad sam ja dropshipper. Znači, u životu možda prodaš samo dve stvari za pare. Pod broj 1 znanje i pod broj 2 rad. Znači, moraš znati nešto da radiš ako želiš to da naplatiš i moraš da imaš znanje u nekoj oblasti da bi nešto naplatio. Dobro. A ti ni znanje ni rad ne možeš steći džabe. Znači, ne možeš ti sad roditi kao ja sam došao i ja znam ovo da radim. Pa brate, ako to nikad nisi radio, nemaš pojma, kao i znanje. Ako nisi negdje išao, nešto se školovao, učio, ne moraš da iš u školu, možeš iš kući da radiš, ali opet to je neko platio. Ako nisi ti platili, su tvoji roditelji. Znači, oni su uložili u tebe, nije to tebi palo s neba. Ništa nije besplatno, sve mora se platiti. Kao kažu, nama je besplatan fakultet. Ja sam plaćao stan 180 evra da bi studirao, plaćao sam račune još 60-70 evra. Prvu godinu fakulteta sam morao da platim jer je upisalo 180 studenata moj smer, ja sam bio 51. Ispod crte, znači jedan, i ja sam dobio samo finansiranje, dao sam 1000 evra za prvu godinu. Nije mi bio fakultet besplatan, bila mi je svaka druga godina besplatna jer sam bio na budžetu jer sam sve položio. Prva mi nije bila besplatna. Kad ja sad vratim film, koliko sam para uložio, ja sam mogao pokrenuti neki biznis da sam sve te pare stavio na gomilu. Znači ti sad računaj 4 godine puta stan 180 evra, puta računi od 70 evra, puta hrana, znači čak i ako sam jeo u menzi, opet je to neke pare, to je 5-6 hiljada mesečno što ti platiš menzu samo za jedan obrok. Pa onda na fakultetu prijava ispita, pa kupi knjige, pa kupi vežbe, pa otiđi vamo, pa treba ti autobus, pa treba ti ovo. I to sve kad se nagomila, to je dobrih 6, 7, 8, možda i 10 hiljada evra da ti školuješ jednog studenta od prve do četvrte godine. Znači, to je neko platio, to nije palo s neba. Znači, ti se kao završiš fakultet i sad ću ja da pokrenem biznis. Pa super, pokreni ga, ali znači, ti nisi možda dao pare u taj biznis ili u taj proizvod, ali su dali tvoji roditelji. A oni su radili za platu, jel tako? Da. Oni su kod nekog radili. Da, oni su kod... Da, recimo, moji roditelji da piškovali mene su kod nekog radili. Nisu dobili gratis pare od nekog kao evo ti izvoli. Reci mi, da li onda uopšte upisivati fakultet? Da li onda te pare ubaciti u neki biznis? Šta misliš? Pa sad... ljudi, vidi, danas ja mislim da je iskreno pokretanje biznisa u odnosu na fakultet bolja opcija jer su fakulteti maksimalno degradirani. Recimo, ovi koji sam ja završio, za 10 godina koliko je prošlo, ja sam diplomirao 2013. Završio sam master 2014. sam ispolagao sve, ali sam tek masterirao, mislim da je bila 2019. Jer me mrzalo da uradim onaj master rad. Fakultet je do te mere degradiran da su bukvalno otvoreno javno počeli da upisuju ljude na njega za pare. Znači, ono, platiš, završio si, državni fakultet. I time se čak i hvale, bilo je u novinama i sve. Znači, dođe političar, plati i evo, izvoli sad si doktor. Znači, do te mere je degradiran fakultet. To je po meni, znači, ako neko dođe i završi nešto parama, a ti se mučiš 4 godine, to ne treba završavati. To se iskreno ne isplati. Zašto bi ti to radio? Pa onda plati i ti majku mu. Ajmo svi da platimo onda. Ako je diploma ta što nam treba. Ako je ono što nam treba znanje,
I ako ti tamo nudiš i prodaješ neko znanje, onda ne može da dođe neko da plati parama. Mora plati znanjem. Tako da, ja bih sve koji razmišljaju da li da upisuju fakultet ili pokreću biznis, pod broj 1, da li tvoji roditelji imaju neki biznis? Vidiš mene? Broj 2. Ili, aha. Bilo ko, mislim, da li si ti, da, ako okay. si ti u pitanju, znači da li tvoji roditelji imaju neki biznis? Ne. Ne, znači ti si prvi. Znači da nemaš nikakvog iskustva, nemaš nikom da se obratiš, nemaš nikog da te posavetuje, ti si prvi u liniji koji bi pokretao taj biznis, što znači da sve male, velike, srednje, onakve greške ćeš dodivjeti, će te stići. To znači da kad te kreneš, sve ti je boljka i ništa ne znaš. A voditi jedan veliki uspešan biznis, ne možete tako preko noći kao je sad će nešto pokrenuti sutra, e super, veliki sam uspešan. Može naravno, ali trebaš da budeš mega ekstra talenat, ono 0,1% ljudi. Pod broj 2, da li stvarno misliš da ti imaš dovoljno veliko znanje da pokreneš sad biznis u nečemu i da budeš uspešan i da zarađuješ ekstra lovu? Pitaš mene ponovo ili gledam gledate? Tebe, sad tebe, lično priča sa tobom. Pa gledaj, na šta je sad problem u tome što ljudi ne gledaju da digitalni svet nam pruža mnoge olakšice. Ti danas bukvalno ne moraš milion stvari da imaš koje bi morao da imaš pre 80-100 godine. I, na primjer, tvoja situacija je mnogo gora u tom smislu nego moja situacija. Tako da, ali ti je situacija i mnogo lakša, jer ti koji god digitalni biznis da misliš da možda pokreneš, tako isto ja mogu to da pokrenem. Tačno, ne, ti imaš više znanja i iskustva, da. Ali, to znači da ti je konkurencija nemerljivo veća nego pre. Konkurencija je ogromna, međutim, možeš ti izdvojiš realno iz konkurencije ako mnogo, mnogo, mnogo radiš i mnogo, baš onako mnogo. Stremiš ka tom. Da, mnogo, to je, mnogo. Pa da, ali to je istina. Znaš, ljudi žele da im neko kaže, ovo radiš 2 mjeseca, zarađuješ 5000 eura mjesečno. To tako ne ide. Ali ako se baš onako u nešto uđeš, na primjer, radiš na primjer neki tech kanal na YouTube, radiš to 3 godine. Ti posle 3 godine moraš da imaš neki rezultat. Ali to mora da bude dobro kvalitet. Svaki rad rezultira znanje. Ali ljudi misle da je online biznis ti daje to da ti možeš to za 2 mjeseca. I taj sam naziv online biznis je jako glup. Mislim, realno online biznis je biznis, jer ti bukvalno praviš novac. Sad, i to je jako glup koncept, ali slažem se s tobom u većini stvari, samo ne bi se složio u tome da ti možeš realno danas da kreneš da radiš biznis ako imaš 18, 19, 20 godina, samo će ti možeš biti teže. Možeš sa 14. Da, možeš. Realno, samo... evo sad ću ti reći odmah, ti ako naučiš sa 13, 14 godina kreneš da učiš video editing, ti sa 22 godine, ukoliko 6, 7 godina edituješ klipove i pratiš trendove i koristiš te najnovije efekte, ovo ono, pratiš šta se dešava, ti si sa 21, 22 godine car. Tačno, ti si car, jel radno iskustvo je bitno, da. Možda zarađuješ 1000 evra, lagano. Lagano. Tačno, jel u pitanju tu radno iskustvo koje taj dečko od 14 godina. Ali ljudi je spremno da uloži 6, 7, 8 godina u tako nešto. Vrlo mali bez broj. Da ima stvarno neke rezultate prve 4-5 godina. Vrlo mali broj, zato ti kažem. Tačno. Tako da ja sam na tvojoj strani, ja tvrdim da može, ali kažem da je ekstremno teško i za neko ko ne zna da radi ništa je još daleko teže jer taj nema ni rad, ni disciplinu, ni volju, ni možda želju. Svako gleda da nađe neki lakši put i prva prepreka ili prva stvar koja ti uleti i ponuditi neke pare, ti ćeš krenuti za tim, a ne za ovim što ti daje pare možda tamo za 5 godina. Tako da, znači, imaš, krećeš prvi, ne znaš ništa, znaš da može, ali ti treba puno vremena. I treća stvar, 95% svih biznisa, 95, aj možda 98% svih biznisa, 98% svih biznisa propadne. 1 od 10. I neodrživa. Ima 1 od 10 kroz 5 godina, kroz onda ti, od tih 1 što je ostalo, da, veliki broj biznisa propadne, ali ja generalno mislim treba da gledaš kao neku lekciju. Ti, na primjer, ti razvijaš skill. Da, ti razvijaš skill, da. Ti imaš tu lekciju neku. Tako i da, po meni je uvijek bolje razvijati skill nego neki posao i biznis, tačno, koji može biti prevaziđen dok se ti uhodaš. Ali sa druge strane, znači imaš školu i fakultet koja ti odmah daje nešto merljivo. Šta je to merljivo? Pod broj 1 radna disciplina. Pod broj 2 etika. To je jako bitno. I to mnogo govori o tebi. Znači, ja bi danas kod sebe u firmu uvek pre zaposlio neko ko je završio fakultet nego neko ko nije. Čak i ako ovaj ko nije završio fakultet je nevjerovatan talenat i vidim da drži sve to u malom prstu i da zna. Zašto? Ovaj što je završio fakultet, ja sa njega znam da će svako jutro doći na vreme. Jer je 4 godine svako jutro se budio išao na fakultet, 4 godine polagao svaki ispit, 4 godine išao na sve vežbe, 4 godine pisao sam sve seminarske, 4 godine odlazio, završavao te završne radove i šta sve ima usmene i šta sve ima na fakultetu. Dok ovaj što je ležao kući je prve 3 sata vremena posla gledao film, pa je onda malo tamo cepo, ne znam, neke sajtove i onda kao odlučio 2 sata nešto da radi i ekstra on je odlo tamo 10 tutoriala, on je to skonto. I on će biti super prvi, drugi, treći dan, dobit će 1-2 plate, onda će skontati da mu to palo para, 4. mjesec odlučio više da ne dolazi.
Ali sad pazi, ovo ime, gledao sam podcast, baš skorije sam gledao, kaže dobro. Čovjek da ja nikad ne bi, ovim rečima, rekao, parafraziram, ja nikad ne bi zaposlio čovjeka koji je završio fakultet jer on je isprogramiran i ne zna da misli mm-hmm. lepo. E, kako bi ti njemu, na primjer, odgovorio? Pa, ja ne znam da li taj čovjek ikono išao na fakultet i na fakultet nije ima išao, praznih ljudi. Nije išao, uspješan je biznismen, nije išao pa na fakultet. Pa kako možda ti priča neko fakultet, neko nije išao? Znači, to je, kao da ja tebi pričam kako je sad u bordelu u Amsterdamu, naš, auk, brate, daš kako je tamo, uf, a ja nikad nisam bio. Da bi ti sad meni verovao, da bi mi verovao. Pa ne, znači, rekao bi Vojo, brate, idi pa mi javi. I ja ne. Kažem, ušto ono jedna, brate, ima 7 sisa. Znaš kakva je, brate, a ja nikad nisam bio ona, ali ti pričam. I sad, znaš kako može neko, znači ja sam došao na fakultet, nas je to upisalo, rekao sam ti, 180 ljudi, upisalo lično moj smjer. Od tih 180 ljudi, tu imaš profile ljudi, znači od onih teških propaliteta koji su tu, eto, došli slučajno, do onih koji su isto propaliteti, ali su tatini, mamini, sinu i koji su došli tu samo, eto, da ispune kvotu, da ispade da su oni dobri, ovo ono, do ljudi koji su nevjerojatni štreberi, znači ne znaju ništa da radi, samo znaju da uče. Ja takve ljude ne bi, na primjer, to se lako provali. Znači ti ako znaš da radiš nešto i ako si stručan u svojoj oblasti, ti ćeš vrlo lako prepoznati nekog ko je nešto nabubao i ko ti na pamet izgovori definiciju, a ne za to da uradi, i nekog ko kapira stvar i ko će odmah sklopiti 2 i 2 i uraditi to na pravi način. I ti to vrlo lako provališ na fakultetu ko je kakav. I kada zapošljavaš, kada tražiš radnika, dovoljno ti je manje više jedan razgovor da viš ko je kakva osoba. E, i na kraju samo da poentiram, znači od tih 180 ljudi na mom smjeru, nas 20 je diplomiralo u roku. Ja garantujem za 10 od tih 20 ljudi što su diplomirali u roku da su ekstra sposobni, talentovani i mega, mega uspešni ljudi dan danas. Ovih 10 što je nabubalo, super, možda se njih par provuklo, ali generalno ne možda se prevučeš ako nemaš ni etiku ni naviku. Znači to je ono, ponedeljak ustajanje u 6. Imaš pauzu 2 sata, imaš vežbe, uveče imaš praksu neku, znači ideš u štampariju i tako svaki dan imaš 3-4 timi. Znači to nije kao danas se ja pojavim negde, odslušam jedno predavanje i onda idem na kaficu. Kad ispitni rok, imaš 6 ispita u 4 dana. Ja nisam učio 6 predmeta, ja sam učio 1, a sam ja naučio kako da položim još 2, a samo sam 1 učio. Nisam nabubao ništa, nisam učio na pamet. Ja sam gledao sa što manje vremena postignem što bolji rezultat. I ja sam tako danas, tamo sam naučio da se nalazim ovdje u životu. Znači ja nemam danas vremena da sedim i da radim 10 sati svoj posao. Ja sedim i svoj posao uradim za 2. Što bi nekom trebalo 6-7. Zašto? Baš zato što mrzi me. I lenj sam i ne, želim nešto drugo da radim. I op, ideš, tražiš rupe, ono, snalaziš se i fakultet je odlična vežba za to. I fakultet je idealna stvar i apsolutno neophodna za nekog ko kreće od nule, kao na primjer ti. Znači, nemaš roditelje koji bi te uputili, nemaš početni kapital, nemaš neki biznis koji bi ti mogao da nastaviš, već neko utabano znanje da iskoristiš da nastaviš tim istim putem. Krećeš od nule, da, super je naučiti neki skill. Ali, kao i sve na internetu, taj skill sutra možda ne vredi ništa. To je potpuno realna činjenica. Ja kada sam se odlučio da mi YouTube bude primarni izvor prihoda i zanimanja, ja sam postao savršeno svestan da ja sutra mogu da se probudim da nemamo kanala, da ga je neko hako i obrisao, da ga je prodao, što mi se već moglo desiti. Da je YouTube propao kao firma, da je brankotirao, da je nekom tamo dunulo uvo u YouTube-u i rekao, ajde mi se ovaj kapital koji imamo, ajde stavimo na rulet. Crvena, crna, dobit ćemo 2x2. To je privatna firma, oni to mogu da urade. I znači neko možda uzme sve pare sa YouTube-a, ode tamo na rulet.com i stavi sve na crveno. 200 milijardi dolara. I YouTube sutra bankrotirao. Znači to je potpuno realna mogućnost. Realna mogućnost isto da im se desi dobro, nešto. Dobro, ali nisko je verovatna, ali realna. Da, isto da. Je verovatna, isto je nisko verovatna mogućnost da, da ti padne, ne znam, perač prozora na glavu. Ali se desi jednom. Može da se desi, da, ali jako niska verovatnoća. Tako, tako je, ali možda se desi. Tako da ja sam preuzeo rizik za ovo čime se bavim i savršeno sam svestan da ovo što danas radim možda sutra uopšte ne bude nekom zanimljivo. Evo, koliko sad klinaca uopšte ne gleda YouTube, koliko vrte onaj TikTok. Ja sad kad bi svaki dan snimao 15 TikTok videa, zarada bi mi bila nula. Da, ne znam kako sad shortovi, interesantno je to što su dodali reklame, ali slabo ne, i to da se TikTok ide. Nema reklame, YouTube ima reklame. Ne, za shortove mislim, da. Da, za shortove, tako je tačno pravo si. YouTube je ubacio zaradu, međutim toliki broj ljudi pravi shortove i toliko shortova se kači,
da jednostavno zarada, to jest taj novac, taj, ta količina novca koju su oni odlučili za to kada se podeli na sve kreatore je smešno mala količina novca. I sad taj novac će se verovatno povećavati kako prolazi vreme i kako shortsovi budu popularniji i to, ali mislim da nikad neće moći da donesu zaradu kao redovan video. I jednostavno svi smo se ponadali da možemo da snimimo kako mačka podrigne i to okačimo na, ne znam, YouTube shorts na engleskom jeziku i to pogleda milion ljudi i mi zaradimo 15.000 evra. To malo teže. Zato tako ne, zato sam ja rekao rad, zato što zaista treba čovjek da... I ako uradi to jednom, ponovo to neće moći da uradi. Tako ne mora čovjek toliko ni da radi. Čovjek treba da ono što radi, nauči da radi na najefikasniji način. Da, sa znanjem, znači da. Sa što manje rada postiže što više rezultata. I to ti je suština svakog posla. Znači ja sad ako uzmem da kopam, ne znam, baze, i ja radim ko konj. Znači ja se probudio u 6, kupio sam najbolju prohromsku lopatu, i ja kopam i ja do 3 sata, šta god, koliko god da se namučim, koliko god da uradim, mogu da iskopam 5 metara. A onda će doći Žika koji ima bager, tata mu je kupio, i Žiga će taj bazen od 5 jeli, metara da iskopa za 30 minuta. Da, treba pametno raditi. I kanali. Da, treba pametno raditi, ali ponovo ne možeš da radiš bez rada, a ne možeš ni bez znanja. Tako treba da imaš jasno, oba. Jasno, po meni, treba ako da želite oba. Da studirate, to je dobra opcija ako znači, krećete od nule. Ja recimo, moji roditelji su radili u inostranstvu. Radili su najniže poslove koje naši ljudi rade tamo. Nisu moji otišli da budu doktori, profesori, naučnici, inženjeri. Otišli su kao jeftina radna snaga iz tadašnje Jugoslavije koja se raspadala i otišli su daj šta daš. Moj otac je otišao, pravo je suđe. To je bio posao koji su mu dali da radi. Nisu mu ponudili, ja ću ti da budeš programer u IT firmi ili da budeš key analitičar ili ne znam šta već. On je došao i pravo je suđe, nije znao ni jezik. I on je to radio. I on je krenuo od nule. I tako i ti. Znači ti si sad stasao, imaš 18 godina, ti krećeš od nule. Možda su roditelji uložili nešto u tebe. Možda imaju neki biznis, možda ti nastavljaš nešto. Super, onda guraj to. Ja bi uvijek pre ulagao u neki svoj biznis i u nešto što već imam. Otac mi ima radnju, deda ima radnju, bave se poljoprivredom. Ali Vojo, ako ti ne kreneš radnju, tvoje dete neće imati šta da nastavi. Tako da, možda ti sada kreneš, pa tvoj sin... Dobro, zašto moj otac nije onda krenuo nešto, evo? Zašto njegov otac pre toga nije? A zašto ti ne kreneš? Razumeš, ti budeš taj prvi. Nije bit što on... Ja radim. Pa dobro, vidiš, ti si taj prvi i od tebe kreće. Tako da mora neko da bude prvi. Mislim, mora, ali ne može biti 900.000 Srba prvi u nečemu. Zašto ne može? Jednostavno ne može. Može. Ako ja krenemo, ne. Mislim, pazi, male verovatnoće, isto kao ti padne klavir na glavu. 180 mojih kolega na fakultetu nije diplomiralo u 4 godine. Evo ti mi je odgovorio. Zašto samo 20? A zašto samo 20? Nisu radili... Zato što treba da se budiš u 6 ujutru svaki dan. Dobro, ne možda svaki, ali 3 od 5 dana. Zato što treba da polažeš ispite svaki rok. A ne da čekaš jul i onda kaže imam ispitni rok i učiš 10 predmeta. I naravno, ovi profesori su, znači, gledaju samo da ti ga zavuku što više. Ja sam, recimo, bio isto len koji svi. Ja sam položio 4 ispita, imao sam 5 matematiku, a ja ću matematiku u junu. Lagano. Preskočio jedan kolokvijum, preskočio drugi kolokvijum, ništa nisam položio, došao u jun. A ovaj zadatke za jun izvadio iz, to mi je tačno našla privatna profesorka matematike, ruska zbirka matematike, tad je bio Sovjetski savez, to je bila 1060 i neka godina. Donela mi žena zbirku, zbirka je ovolika, i lik je bukvalno otvorio, tp, random stranu, evo zadatak za pismeni. Znači ona je žena radila taj zadatak 45 minuta, što je bio na ovome, na ispitu. Znači ja ne da nisam uradio, nisam ni počeo. Toliko mi nije bilo jasno. I hop, završi se godina, ja pao matematiku. I onda sljedeće godine ja bio prvi na kolokijumu, došao na kolokijumu, ono bukvalno iz te vežbanke što smo imali, kao što smo radili, smo imali te zadatke. Prvi zadatak bio na kolokijumu. Ja došao, uradio 10 od 10. Došao na drugi kolokijum, položio. Došao na prvi sljedeći ispit, ono ovi brate ponovo iz zbirke neke. Znači oni ti namjerno otežavaju što više odlažeš neki predmet. I ako nemaš radi disciplinu na fakultetu, mislim govorim za državni na privatne, to ni ne računam, nećeš ga završiti. I zašto 180 ljudi nije završilo? U nekom trenutku su rešili da ih to više ne zanima, ne motiviše, nemaju cilj, došli su iz nekih potpuno drugih razloga, onaj koji je došao da završi, završio ga je. I svako kaže, ti sad trebaš biti nešto jako pametan, ali sad ja sam nešto jako pametan što završio fakultet. Ne, ja sam samo budio na vreme i izašao sam svoje obaveze. I zbog toga je mene čovek, ja kad sam završio fakultet, ja nisam tražio posao. Mene je čovek zvao da dođem u njegovu firmu da radim.
Znači, došao, dao mi je vizit kartu. Čekaj, kako te je našao? Bio si na fakultetu, on ti dao tamo vizit kartu ili ne? Nego? Ja sam bio, verovo ili ne, na YouTube festivalu. Dobro. I izašao sam u hodnik pred 1000 dece da se slikam. I stajale su one ograde i tu su prilazila deca da se slikaju sa mnom i prišao je jedan otac, vodio je ćerku i prišao mi fino i ljubazno je pitao da li moja ćerka može da se slika sa tobom. Ja rekao naravno, zato sam tu, zato sam izašao ovde u gužvu jer znam da su deca došla da se slikaju sa mnom. Može naravno, devojka je stala pored mene, otac nas je uslikao, zahvalio se, hvala lepo, ja sam rekao nema na čemu, uživajte. I rekao mogu nešto da ti dam. Ja rekao šta da mi date i vadi iz džepa vizit karticu. I daje mi i kaže, evo ti javi se. I otišao je. I šta mi nije rekao? Ja sam pogledao onu vizit karticu i stavio sam u džep, rekao, aj pogledat ću posle, ono, bilo je milion ljudi oko mene. I ja se tu slikao, otišao sam kući, došao sam kući, skio sam se da se presvučem i setim se, imam neku vizit karticu u džepu, izvadim i vidim, piše Philips. Predrag Blagojević, Philips. Ja, šta mi ovo čovjek dao? Rekao, garant prodaje neke pegle, usivače, sve, nego hoće da mi uvali nešto radi, prodajem, kao imam YouTube. Jesi znao šta ti izi? I ja sutradan, ljubazno, kada mi neko nešto pošalje neki mail, u 90% slučajeva odgovorim, osim ako nije baš glupo, jer u takvim slučajevima smatram da je mnogo bolje čovjeku ne odgovoriti nego mu odgovoriti. Da je nešto glupo i da, jer mislim da ga to demotiviše i demorališe. Recimo, ja kad vratim sad film u koliko puta sam neke ljude, tako uzim, pitam neku najveću glupost, ono, gde se vidi da ti nisi uložio ni trunku truda i rada u to nešto da bi to skapirao i razumeo. I onda više volim da ne odgovorim, da kao oni misle da sam ja šupak, a ne ja sam to pročito, ja mogu da ti napišem tačno, ali to što bi ti ja napisao da ti nisi uložio nikav rad i trug i da si glup i da nemaš pojma, tebi neće doneti nikakvu korist. I ja sam sutradan pozvao tog čoveka, on je rekao, možda dođeš kod mene u firmu da popričamo, pa rekao mogu, šta? Tu je bio sreće u mom gradu, u Novom Sadu, i ja ništa, zapalim, to je bilo možda, rekao je da se nađemo posle, ne znam, 10 dana, ja zapalim tamo, dolazim, ono, zgrada, 3 sprata, sva u staklu, ono, a to je deo Novi Sada, Telep, znači tamo su sve kuće neke stare raspale, tad ništa nije bilo na Telepu, jedina ta zgrada, ono, 3 sprata, uđem, ono, neki poslovni centar, ono, fino izgleda, sve super, sedem kod čoveka u kancelariju, jako fin, ljubazan, zdravo, moja ćerka tebe prati, gleda, ona tebe jako voli, gledate već 5 godina, sve slušala šta ti pričaš i to i znaš, mi smo, nama treba neko kao što si ti, ko je završio fakultet, ko se razume u te nove tehnologije, ko se razume u IT, znaš, mi smo firma koja postoji 20 godina, ali smo staromodni, oni su ljudi koji imaju 50 i kusur godina i ne razumeju se ni u društvene mreže, ni u internet, ni u web sajtove i to. Kako bi ti, kaže, ocenio naš sajt? Ja uzmem, ukucam na telefonu, sajt mi se ne učita. Znači, sajt ne radi sa telefona, znači, napravljen 96. godine. Ja sa njegovog računara ukucam, uđem, ono, znači, kao 98. godina dial-up, sajt ima 60 kilobajta, ono, Sovjetski prva stranica. Sajt, samo da se učita i piše, kompanija Blagojević, Rasveta, Philips i to je to. Neki tekst, glupi, ništa. I kao, šta ti kažeš o ovom našem sajtu? Rekao, izvinite, ali recimo ja kad sam bio dete, kad sam ono išao na internet preko dial-upa, ja sam takve sajtove koristio. Sad, tako nešto je davno prevaziđeno. E, vidiš, nama neko treba da nam sredi sajt, da nam sredi mreže, da nam otvori, ne znam, YouTube kanal, da materijal koji mi dobijamo od Philipsa prilagodi našim uslovima i našem jeziku i slično. Oni su radili rasvetu, znači uopšte nisu radili pegle, fenove i slično, i ponudili su mi posao. I čovek je rekao, biraj kolika hoćeš da ti bude plata, kolika ti smatraš da je okej plata za to što ti radiš. I ja sam bukvalno rekao cifru i oni su rekli u redu. Kad možda počneš? To je bio, ja mislim, 24. 5. u mesecu. Ja sam rekao, mogu da krenem od sledećeg meseca. Evo, pre koliko je to bilo godina? To je bilo možda... To je bila 2014. godina, ja sam tad krenuo zvanično da radim, tad sam se zvanično zaposlio. Znači, 2014. godina. Ja sam završio fakultet, 2013. u decembru sam diplomirao, 2014. je bio taj YouTube skup, ja sam tad taman položio sve ispite na masteru u junu, 2014. u septembru je bio taj događaj u Beogradu, u Sava centru. 30. septembra sam ja došao u tu firmu na svoj kao prvi dan, došao sam 2 dana ranije kao da upoznam ljude, malo posao i to, da sklopim sebi računar konfiguraciju, pošto ljudi nisu znali nikakav kompjuter da mi kupe. Znači su bukvalno su došli, reci, evo, molim te, reci nam kakav računar da ti uzmemo da ti možda radiš. Jednostavno se nisu razumeli u to. A imali su mega uspešnu firmu i mega uspešan posao koji do tada, do tog trenutka sve to nije zahtevao.
Međutim, oni su u tom trenutku skapirali da su jednostavno zaostali i da ukoliko žele da se njihov posao razvije i napreduje dalje, oni moraju da izađu na internet, moraju da izađu na mreže, moraju da se bave novim informacijnim tehnologijama, moraju da prilagode sadržaj, priču i celu spiku koju imaju u vezi svog poslovanja na taj na internet. I ja bukvalno sam došao i gledam šta sad mogu da uradim za njih. Ljudi koriste računare sa Windows XP-om. Ljudi koriste onaj Outlook 98. Znači, nemaju software. Kapiram, zostali totalno, da, da. To skroz. I ja šta prvo da uradim, znaš? Pa ajde da prvo uradim sajt. I to sam znao. I ja sednem i uradim u WordPressu sajt od nule. Znači, za mjesec dana sve full, prebacim slike, uradim brošure, reference. Slike koje su oni do tad koristili su ono, slagaću te, bili u pikselima, bukvalno ništa nije videlo. A ljudi su radili biznis u kome ti da bi pokazao nekom nešto da si radio, stvarno moraš da imaš vrhunsku fotografiju. Jer oni su radili rasvetom i ti kad uslikaš neko svetlo, ti ako imaš loš aparat ili loš snimak, to inače ništa ne liči. I ja sam tu krenuo i 2,5 godine sam radio kod njih bukvalno za platu koju su mi ljudi rekli, evo izaberi kakva će ti bude plata. A ja nisam njih našao, nisam se javio nekakav konkurs, nikakav oglas, ja sam planirao krajem te godine, e ajde prvom da nađem neki posao, ali eto, posao je našao mene. I ja i dan danas radim za te ljude. Iako ne radim full time, radim za svoju firmu, obavljam im dosta poslova za koje sam stručan. Ovu priču ja mislim da nigde nikad nisi pričao priče prejaka. Znači nisam znao da je bukvalno lik došao i ti si bio na skupu. Na YouTube skupu Balkan Q Fest, Sava Centar, septembar 2014. godine. Čovjek mi samo dao ovu vizit karticu. Ja pogledao, piše Philips, rekao, brata, ovo će da imali neki sivač. Bukvalno to sam pomislio i sećam se kada je danas bilo i stavim onu u džep i kući odem i samo se javim posle čovjeku i to je to. Znači čovjek me pozvao, nikad me nije vidio ranije u životu. Samo zato što je ćerka rekla ovaj momak je odličan, pošto sam ja u streamovima pričao dosta i o fakultetu i kako sam polagao ispite, šta sam radio, šta znam da uradim i to. I baš sam pričao, ja mislim na jednom streamu o tome, možda ona baš to gledala, kako planiram da nađem posao, eto čisto skupim neko iskustvo i to, jer kad završiš inženjerski fakultet i moraš da radiš 2 godine u struci da bi dobio ono, kako se zove to sad, zaboravio sam. Nebitno. Moraš da imaš 2 godine rada u struci da bi dobio puno zvanje inženjera. U redu, razumem. Znači, ne možeš odmah kao, e sad ja sam izašao sa fakulteta, odmah sam ja inženjer, mogu da zidam zgradu. Ne možeš, moraš da završiš tu, nije disertacija, nego nije akreditacija, nego, ja, nebitno. Znaju ljudi koji znači, se bavaju. Znači, u suštini, Vojo, ti si bukvalno na Dube Festu našao bukvalno posao. Gledao sam te na, što tako najveće, ja sam te gledao neki live, je bio još pre. I kaže, mogao Vojo na RTS-u, si bio na RTS-u, pričao si nešto o svetljima. Jesam o sijelicama. Da. Ja kaže, mogao otkud Vojo. Tako da, iznenadio sam se tu baš. Reci mi, čime se sad baviš, ako nije tajna, kojom firmom, šta ti je neki glavni onako? Pa moja firma je marketinška agencija. Uh-huh. I moja agencija zastupa jednog influencera mene. Pa, doktorski urađeno, zavisiš od samog sebe, to je najbolji koncept, zavisiš od samog sebe, bukvalno, najbolji pa, mogući koncept. Tačno, mislim, nije uvijek najbolje, mislim, imam ja dosta tu ljudi koji mi pomažu i koji rade sa mnom, na različitim stvarima. Koje stvari delegiraš onako najviše? Izvini sad što upadam, ali interesantno mi. Ne, slobodno i treba da upadaš, zanimljivije. Delegiram, recimo, računovodstvo. Mm-hmm. To papiri, to ništa ne znam i to plaćam eksternu firmu koja mi to radi. Mhm, mhm. Jer to se ništa ne razumijem. Papiri, računi, prijava poreza, doprinosi, plate, isplata, uplata, to ništa ne radim. Znači nikad nisam ni ušao u onaj poslovni program, ono da nešto da proknjižim, da ništa. Samo štampam fakture, recimo dok smo držali shop, svaki proizvod koji prodaš moraš da imaš fizički fakturu, jeli račun. I ja sam to jedino štampao, zavodio i to sam uređivao po brojevima, jer to moraš, znači sad ti ne znam, upadne ti poreska i kaže dajte mi račun broj 79 iz 2014. godine. Ti po pravilu, ja mislim, moraš 5 godina svaki račun da čuvaš po zakonu. Mm-hmm. I ti moraš odmah da izvadiš joj taj šta je račun, ako nemaš taj račun, plaćaš kaznu, mogu da te zatvore. E, to je jedino što sam ja radio, znači vodio sam računa o to što ja stvarno radim, a sve ostalo mi delegira, znači eksterna firma. Dizajn, 90% stvari vezano za shop nisam radio ja, tačnije 100% stvari. Znači imam jednu devojku sa kojoj sam išao na fakultet, koja je isto završila u roku, koja je mega talentovana za dizajn. Ona mi je sve radila, od početka, od prve majice do frizbija, do školskog prizbija, svega što smo ikad znači, radili, sve radila. Znači na faksu bukvalno možda nađete to saradnike za biznis, bukvalno jako puno. Ja vam kažem, znači sad da mi treba 10 ljudi, otišao bi na taj fakultet, iako je sad degradiran maksimalno, nažalost, ja bi opet izvukao 10 ljudi sa tog fakulteta, odmah bi dao posao. Odmah. Jer znam da svako ko završi u roku, ustaje na vreme, zna da radi i ispunjava svoje zadatke na vreme, što je najbitnije. Vojom, neko znači, džaba tebi neko, izvini što te prekidam, džaba ti neko ko je mega talentovan i sposoban i sve zna da uradi, ako tebi nešto treba za danas, on će to uraditi za prekosutra.
on je tebi beskoristan. Da nije efikasan, to je ovo tačno. Ovo je posao u kome, znači ako ja kažem za 12 nešto mora biti gotovo, znači hoću u 11, a ne u 12, ne u 5 do 12, hoću u 11. Kako je moja gazda, si strog prema radnici. Ja nemam nikog, jedini full time zaposleni kod mene je moja žena. Dobro. Ja si strog. Svi su mi saradnici, znači ne volim da radim na to da neko mora da dolazi u 8 sati mm-hmm. i da sedi ceo dan, da se smara i da ne znam, možda ima da radi nešto drugo, a ja sad, ti sad možeš radiš kod mene. Znači svi su kod mene saradnici kao eksterni saradnici gde ja ti tačno platim za to što ti radiš. Da, freelanceri, kapiram. Pa nisu freelanceri, većina njih je prijavljeno, ima svoje neke firme, ali svako radi nešto svoje naš, ali dajde freelanceri da. Znači ako tebi treba 10 minuta da nešto uradiš i to košta 300 evra, meni je super ako ti to uradiš za 2 minuta i ovih 8 minuta radiš ovako, ali ja tebe neću držati 8 sati kod mene da ti danas mi to uradiš, znači da gubiš svoje vreme 8 sati. Jel to košta liko? Evo izvoli, hvala, jer ja sve što platim, ja imam neku korist od toga i normalno da mi koristi, ako mi ne koristi, ako nemam ništa toga pa neću da ti platim, šta će mi to? Tako da do sada sam sve tako radio i iskreno imam potrebu za recimo full time video editorom, međutim trenutno nemam uslove za to, ne u smislu financija, jer financije svakako nisu problem za to, pošto to je posao koji ti se, toliko ti štedi vreme da ti možeš napraviti pare onda na drugoj strani, vrlo lako to otplatiti. Problem je što nemam prostor, jer po meni video editing ne može da se radi tako ad hoc. Znači ja mogu da pošaljem nekom video i kao ti izmontiraj to, ali ako hoćeš stvarno da upeglaš nekog da poznaje toj sadržaj, da radi sa tobom, da kapira fore, da kapira tematiku kanala i sve ostalo, i da pravi baš onako kako ti to zamisliš, ta osoba mora da se i pored tebe. Ne svaki dan, ali makar par dana nedeljno da prišete, komunicirate dok se nešto radi, da smo tu, jer to je dosta živ posao i stvari se menjaju. Recimo, ako bi nekog primio za stalno, primio bi nekog editora, ali trenutno nemam prostora da ga stavim, jedno sedi ovde pored mene, kod mene u kući. Sad ima ti se javljaju, brate, na e-mail, vojo, ja znam, pa mogu ja da mi se jave, recimo, evo, treba mi neko za shortove, treba mi neko za full klipove, slobodno, ako ima neko, uvijek ću vam dati nešto da vidim kako radite. To je najmanji problem, znači, ako si ti super, ako si iskusan, ako znaš da radiš, uvijek će biti posla za tebe. Evo, znači, kod nas, hvala Bogu, ima dosta ljudi koji se time bave, ali mi se čini da dosta njih vrlo brzo odustane, jer nije posao koji radiš, pare ti ne dođu odmah i ne dođu u velikoj količini. Ja ovaj YouTube radim 10 godina, prve 2,5 godine ne sjećam se da sam nešto stvarno i zaradio. Znači ja sam ovo radio 2,5 godine potpuno besplatno, koje je bilo možda 50 evra tu i tamo, ubi me. Ja sam tek krenuo da zarađujem na YouTube, posle možda godinu i po dana dobio prve pare. I to je bilo možda 60 evra, tako nešto. Da, ja mislim da je minimum cenzus 60-70 evra bukvalno od YouTube-a, da se uopšte, da. Tako da, reci mi sad, da si ti kad si ti počinjao, otkud uopšte ideja da upališ kameru i da snimaš? To mi je ovako uvijek bilo interesantno da pitan svakog gosta, otkud uopšte ideja ja ću da upalim kameru, da snimam LOL, da snimam bilo šta, ono. Pa mislim, ja sam u gamingu od kao dete, mislim, meni je otac prvo što mi je kupio TV, pa sam gledao crtače i kad je bila prva konzola, šta je tad bilo, on mi je uzeo. Znači, bio je to Nintendo neki, ja mislim, onaj stariš. Nije 64, neki drugi, ne znam kako se zvao. I ja od malena sam razvio tu ljubav prema igrama i znači nisam ono samo sedim 20 sati, nego sedim, brate, da pređem. I to su bile tad igre kojima si morao da se patiš. Ja sećam Digimon World na Sonyu. To je igra u kojoj sam ja utucao možda 200 sati i nisam mogao da je pređem. Toliko je teška bila, znači ti su toliko imao, mislim, nisam mogao da je pređem način na koji sam ja hteo. Znači ja sam imao te neke Digimone kao koje sam voleo, ko ne zna šta je isto koji Pokemoni. I ja sam hteo sa njima da pređem igru. I to je bilo 50 puta teže neko sa neki Digimone koga dobiješ tamo na max levelu. I ja sam to sedeo i ja sam to njako 200 sati dok nisam prešao. I na kraju nisam ni prešao, ubio me svaki put na kraju, treba ti nešto ovo ono. Ali ja sam to igrao po 2 godine, ono, ajde, svaki put i ono. I tu se već videlo u stvari, znaš, da iako postoje stvari koje me ne zanimaju, ono, lenica mi se želim da rešim na što brži način, neke stvari koje me zanimaju, kojima želim da se bavim, uložit ću nenormalno mnogo sati da to uradim onako baš kako ja želim. YouTube je došao skroz slučajno, znači ja sam u stvari prvo upalio stream. Ja igrao sam dosta League of Legends, upalio sam jednom slučajno Twitch i bilo je League of Legends svetsko prvenstvo u Americi je bilo. Igrali su TSM i ne sjećam se koji tim. Kirko, ja vidio ovih igriju za pare, bog te, ono, nagrada je bilo nešto milion dolara. Jerko, daj da vidim šta vi rade, brate, kad igraju za veliko para. Znači, ono, intrigiralo me, znači, što bi neko dao nekom da igra za pare naš igricu. Ja sedim to, gledam, ono, momci kidaju, brate, ja gledam, ono, rekao, pa ajde probam ja možda malo bolje da igram i to. I krenuo sam da ih gledam. I onda sam video da neki od tih momaka, mimo toga što igraju,
upale svoj stream i ljudi gledaju njih kako igraju. I stvarno je bilo mega zanimljivo, oni nešto pričaju, ja ovo sam uradio zbog toga, ovo zbog toga. Pa rekao, kod nas niko to ne radi, ajde probam ja. I onda sam ja bukvalno prvi upalio, nisam prvi, ali jedan od prvih upalio Twitch stream vezano za League of Legends sa drugarom. Ja se nisam ni video, bio je samo moj glas, nisam imao ni kameru ni ništa. Samo su me čuli ljudi i onda kad sam, bukvalno mi je prvu kameru, mi je poslao neko od fanova, imao je neku staru web kameru, ja nisam bukvalno tad imao ni para da je kupim, ono, bukvalno platim račune, platim stan, uplatim menzu i ne više dinara. I neko uzeo neku svoju staru kameru, poslao mi je ono kamera, bukvalno kockice ovako, ljudi me zezali kao, evo ga, ovaj, streamo iz kukuruza, bukvalno se nisam ni video, ono, samo mrlja. Ja zezo se streamovo i onda kao, e, vidi, znaš, ovo je super, ekstra, bude puno ljudi, gledaju, zezaju se, ali to se dešava sad u tom trenutku i više niko to ne vidi. Znači, ne možda neko to pogleda za dve nedelje, to je sad uživo i kraj. Preko, ajde probam ja ovako nešto radim, ali na YouTube, gde će neko moći uđe i sutra pogleda i prekustroj, ako nije naš u tom trenutku dostupan, bit će u nekom drugom. I onda sam krenuo to da kačim na YouTube i eto tako malo po klip, klip, stream po stream i to se razvilo do eto, neslućenih razmera što se mene tiče. Mnogo mi nekako, tvoja priča baš onako nadahne čoveka, jer ono ti bukvalno krenuo si, nisi ni znao ništa o tome. Da možete znači... Fora je što se danas ljudi opterećuju, ljudi hoće da rade nešto što će im dati pare. Mm-hmm. Ti treba da učiš, znači ti treba da učiš pod broj 1 nešto da radiš, a sve ovo drugo što radiš treba da radiš, da naučiš da radiš i da ti to pod broj 1 bude zanimljivo. Ja sam jedan od, slagat ću te, 5000 YouTubera na Balkanu, mogući 15. 500 koji aktivno snimaju, ali 5000 ajde u Srbiji koji ih ima i koji su napravili YouTube kanal i koji su postigli neki uspeh. Od tih 5000 danas snima možda aktivno 200-300. Zašto? Zato što su krenuli da rade nešto iz pogrešnih pobuda, pogrešnih poriva. Oni su vidjeli kako neko to radi, hoću ja ovako, od toga možda se zaradi, daj da ja zaradim. I radili su i vidjeli su da to možda nije tolika neka para, koliki je radi trud. Ili su vidjeli da sa druge strane nekako ako naprave kurs ili ako naprave tipsove za kladionicu mogu da izvuku više para i onda čim je došla veća para samo su to batali i otišu da rade nešto drugo. Znači ja to nisam, ja ovo nisam krenuo da radim zbog para, nisam znao da može da se zaradi. Ja sam gledao te kako igraju taj turnir za milion evra, ali ja sam 100% znao da ja nikad neću biti tu na njihovom mestu, niti ja mogu da sedim tu da igram za milion evra jer ja sutradan u 6 ujutru idem na fakultet. Ne mogu da sedim da igram League of Legends za 10 uveče. Nemam tu mogućnost. Ja ako ne odem na fakultet 3 dana, onaj ćete mi upišiti tamo 2 minusa, ja sam pao predmet. Ćao. Moram te pitam, ne znam koliko si upućen, vjerojatno jesi, šta misliš o Andrew Tate, on je onako baš ličnost koja je eksplodirala u posljednje vreme. Ne znam koliko si ispratio hapšenje i njegov taj neki bukvalno rast, nenormalan za neki kratak vremenski period, a ljudi ne vide da on pre toga snimao i radio ko zna koliko iza godina. Ima veze sa ovom temom, šta misliš o njemu, u tom njegovom brzom rastu, možda brzom padu? Pa ja nisam iskreno njega nikad pratio, niti sam gledao nešto te klipove, niti sam slušao. Iskakali su mi naravno klipovi koji svi. Mislim, ja ne volim da, znaš, kao delim ljude na dobre i zle. Ti si samo zao, ti si samo dobar. Mislim da čovek kao biće od svakog može nešto da nauči. Makar to bio i najveća budaletina. Znači, najveći klošar, kokoličar, ti kad sedeš s njim, znači na više onog pijanicu što svako jutro sedi ispred prodavnice u selu od 9 ujutru, 10 uveče, pita brta pijan. Jednom u danu će taj čovjek reći nešto pametno. Neko svoje iskustvo će preneti. Jer ti, ma šta god radio, ti stičeš neko iskustvo, pa makar i u pijanstvu. Možda će ti tamo 15. dan, već kad bude mortus pijan ili kad ga pusti malo, kad se otrezni, reći, Bože, protraćio sam svoj život ispred ove prodavnice. Znaš, to je trenutak samo, ali svako na trenutak može zasija. To je jako lepa filozofija, ali generalno ljudi ne podništavaju drugi ljude, a šta ti znaš, a zapravo kad... Ne, naši kao... ljudi, svi su glupi, svi šta ti, da. Šta ovo, šta ono šta vidi, ovaj šta radi, blamira se, vidi, po meni su govorili da sam YouTube klovn. Stvarno? Da, ja sam klovn, ja tamo glupiram se za decu, ali ja... Ali 90% ljudi uopšte ne vidi, neće uopšte da sasluša drugu stranu, ne kapira, neće... treba da vidi, znaš, ja sad dođem tebi i uberem ti najlepši cvet na svetu i stavim ga pre tebe. A onda sa druge strane uzem konjsku balegu i stavim pored tebe. Dobro. I sad ti gledaš u to i šta ćeš ti da kažeš zavisi samo od tebe, ja na to ne mogu da utičem. Da li ćeš ti da kažeš, Bože, koliko lep cvet, nikad u životu lepši cvet nisam video. Gde raste ovaj cvet? A možda kažeš, Bože, ala smrdi ova balega, klošaru jedno, šta si to doneo tu? Raspadnuti smrado, vidi šta si doneo tu, majmune. Da, zato što... I to samo zavisi od čoveka. Znači, onaj ko...
vidi lepotu i ko se tako osjeća unutra, on će vidjeti da je to najlepši cvet i bit će mu apsolutno nebitno da je ta baleka tu i da verovatno smrdi, a drugi čovjek će se samo fokusirati na to i neće mu biti bitno ni ako je to ispod cveta 500 evra. On će opet gledati u balegu i reći šta smrdi, ovo sklanje, ovo klošar upali odavde. I, to je, to, i tu ja ne mogu da promenim ništa. Ako ti samo vidiš u životu balegu i vidiš taj smrad, tebi će ceo život da smrdi. A ako ti imaš volje i želje da vidiš nešto lepo u životu i malo se potrudiš da pored svog tog smrada pogledaš i nešto lepo, tako isto i sa ljudima. Niko nije savršen, svi smo mi ljudi, svi smo nesavršeni, svi smrdimo kao ta balega. Svako ima neki svoj smrad. A ti ako si u stanju da malo ignorišeš taj smrad i stvarno upoznaš čoveka i zađeš u njega dublje i makar taj čovjek ne ima ništa da te nauči, bar da vidiš kako ne treba se ponašaš. To je moja filozofija, ne znam kako je za druge, mislim većina se vjerojatno ne slaže, ali ja stvarno mislim da od svako može i ne treba ti sada idem da se družim sa narkomanom, da bi naučio treba se dogiram. Neke stvari jednostavno, valjda po automatizmu, valjda su roditelji vas pitali. Ali svako treba možda saslušati, možda možda izvući nešto pametno, pa čak i ako ne možeš treba znati kad se udaljiti. Ali opet sa nekim respektom, poštovanjem, ja ne pogledam kogod nešto radi, ne znam, objave vesti, naš ovaj uzo, ne znam, osvojio nagradu za ovo, za ono, uradio ovo, ovaj svirao ovo i oni pišu kakva budaletina, vidi ovog majmuna, šta se on glupira tu, idi radi nešto pametno, kaže. Ili ne znam, klinac se obogatio, kupio Bitcoin, Bitcoin skočio i ono novinski članak, ovaj momak je zaradio 200.000 evra na Bitcoinu. Ono ispod neradnik, klošar, znaju ti roditelji da se drogiraš ili tako komentari neki naš o budalaštine. Klasično tako da kažem ti, ko je u stanju da prođe pored tog smrada koji svi mi imamo i nosimo u sebi, videći nešto lepo i to je to. Odavno nisam nešto ovako čuo, bukvalno jako si lepo to bukvalno uporedio sa onako cvetom i s balegom. Reci mi, da li imaš neku poruku onako za kraj da zapečatiramo, ajde kažeš cveće, balegu? Kako ne znam, ja svašta tu pričam, ali mislim da ljudi sad kao... A ti pričaš kao... jako onako neki koherenti, neke stvari druge teme, onda je teško uklopiti, ali ajde onako nekako neku završnu temu, to možda vjerojatno budem stavio na početak videa, da onako ljude navučem da gledaju te, ako me razumeš. Pa poenta je što ljudi uvek traže izlaz za sve svoje probleme i traže rešenje za svoj život u tuđim životima. Nijedan život nije isti, nijedan čovjek nije isti, nijedno rešenje koje je rešenje za mene neće biti rešenje za vas. I ljudi sad traže neku magičnu formulu, magičnu pitanje, da ja sad tebi dođem tu nešto kažem šta ti da radiš i ti, aha, checklist, uradio sam i ti uradiš pet stvari i tebi sa život uspešan mega. Ne, svaki put je drugačiji, svaki život je drugačiji, svako iskustvo iz neke stvari koje se desi u životu će biti drugačije za mene i za tebe. I ti treba da živiš svoj život, radiš stvari koje tebi prijeju, stvari koje ti misliš da su pametne za tebe, makar i propao, makar bio najsiromašniji čovjek na svetu. Ako ti želiš da pokreneš neki online biznis, ako želiš da prodaješ čačkalice, ako želiš da čistiš svinjac jer ti je prijatno to, lepo ti je, treba to da radiš. Makar propao, bar probaj, vidi da li ti ide, da li to stvarno nešto za čim ti možda živi, jer ono naš, možda imaš i, recimo, većina ljudi smatra da je to, kad ti imaš pare, da je to vrhunac uspeha u životu. Međutim, svako ko poznaje ljude koji imaju jako puno para, može vrlo jasno da vidi da, evo recimo, ja imam jednog prijatelja koji ima jako uspešnu firmu u Americi. Ekstremno uspešnu. Ekstremno. Znači, bukvalno, te pare koje ta firma zarađuje su nešto što ja ne mogu ni da zamislim. To je jednostavno znači neograničen izvor novca koje ta firma generiše. I firma je u njegovom vlasništvu. Taj čovjek ne sedi ceo dan na Maldivima i pije pivo na slamčicu i samo ovako i gleda klipove zadruge. Ja ga još, on ode na odmor, ali ode isto koliko ja, 10 dana. On isto posede ovako od nerviranja kao ja ili ne znam čega, isto. On se isto nervira danas, ga iznervira otac, sutra majka. Znači, naši životi se ni po čemu ne razlikuju, osim što on ima više novca, ali na kraju mu je život manje više isti, samo su mogućnosti drugačije. Ja možda neću kupiti auto od 80-90 hiljada evra, jer smatram da je to bacanje para, a on će kupiti jer njemu te pare ne znače ništa. Za njega je to kao da nas potroši 50 dinara, kupi paklu žvaka. E, to je jedina razlika, ali ti dalje imaš probleme. Ja još, evo, nikog nisam vidio tih mega uspešnih, popularnih ljudi kod nas, koji prodaju te priče, kurseve, tipseve, ovo, ono, da su nestali i da samo jednom čuješ eno ga 30 godina je ležao na Kubi, ništa nije radio. Evo, čekam prvog da vidim koji je odležao 30 godina na Kubi, da ništa nije radio, uz Kubanke,
one koktelčiće sa onim kičobrančićima i da samo leži i da uživa. Evo, ja čekam da vidim prvog. Toliko. Poštovani gledalci, puno vam hvala što ste gledali video do kraja. Moj iskren savjet je da ga pogledate još jednom, jer ovakvi zaista baš onako podcast gdje ima mnogo informacija kvalitetnih, se trebaju dva put pogledati. Ja kad čitam neku dobru knjigu, ja se uglavnom vratim na nju, jer vidim nešto nisam vidio u prvom čitanju, to me baš iznenadi. Tako da možeš... Ne može sreći da nisi video, nego čovjek svaki dan nauči nešto novo. I ti koji čitaš knjigu u januaru i ti čitaš knjigu u... Već Mart, druga osoba, da, druga osoba i onda bukvalno ovaki neki podcastovi zaista bi preporučio da čovjek ponovo sluša, možda ja budem vjerojatno ponovo slušao ovaj podcast. Ja bih volio da mogu nekog da ispirišem, da makar nešto prelomi u životu, ali mislim da je to jako teško jer ovo iskustvo koje sam ja imao je samo moje iskustvo. I sigurno se više nikom neće desiti da mu dođe čovjek na festival i da mu vizit kartu i kaže dođi kod mene u firmu, da radiš, zaberi koliko će ti biti plata. Ali neke druge stvari su ti generalne, Vojo, koje si na primjer pričao, tako da ipak ima dosta se nauči za fakultet, na primjer, to je jako generalistička stvar. Tako da, puno hvala što ste gledali, imate bukvalno sve linkove u opisu koje treba da imate, vjerojatno Voju znate više nego mene, tako da ona, nebitno, ostavit ćemo sve linkove u opisu. Puno hvala što ste gledali, mi se vidimo u nekom narednom podcastu. Hvala tebi na pozivu, pozdrav.